Četvorogodišnji dečak iz Vranjske Banje preminuo je 27. februara u kliničkom centru u Nišu na dečijoj internoj klinici od komplikacija nastalih nakon oboljevanja od malih boginja. Dečak je primljen na kliniku krajem decembra prošle godine zbog teških zdravstvenih problema koje je imao od rođenja, ističe Emilija Golubović, direktor dečije klinike. Dečak od rođenja ima problem, ima tešku psihomotornu retardaciju, ima tešku farmakorezistentnu epilepsiju, dakle epilepsiju koja ne reaguje na uobičajenu antiterapiju za epilepsiju, zahtevao je kombinaciju različitih lekova, velikog broja lekova i dečiju cerebralnu paralizu. Kod takve dece koje imaju već neki problem, naročito ovako veliki problem kao što je imao ovaj dečak, morbili mogu da se komplikuju ozbiljnim problemima, pre svega vezane za pluća. Dečak je u klinički centar stigao u epileptičnom napadu, tako da je inicijalno bio na odeljenju za neurologiju zbog njegovih hroničnih problema. U međuvremenu se ispostavilo da ima i upalu pluća, pa je prebačen na odeljenje za pulmologiju, gde je nastavljeno njegovo lečenje. Sredinom januara je dobio morbile koje su išle sa svim komplikacijama koje inače mogu da se jave kod dece koje nisu imunološki kompetentna. Teško oštećenje pluća, teška slabost pluća koja je zahtevala pomoć mašine za disanje, te je bio od kraja januara pa praktično do kraja februara na mašini za disanje, bio je na respiratoru, dakle mašina je pokušala da premosti ovaj period njegove slabosti pluća. Bile su tu velike komplikacije i u toku ove terapije, znači vezane za opšte stanje, za komplikacije respiratora. Doktorka Golubović je potvrdila da četvorogodišnji dečak nije bio vakcinisan, ali je apelovala na sve roditelje koji imaju zdravu decu da ih vakcinišu. Ona napominje da se deca koja su zdrava lakše izbore sa morbilama, ali je vakcina neophodna da ne bi došlo do većih komplikacija, ali i da se ne bi pojavila i epidemija. Doktorka dodaje da epidemija malih boginja jenjava i da su na ovoj klinici sada samo dva deteta sa morbilama, čije je stanje stabilno.